Dobar dan, gledate Scen. Kažu da kada Marijana Mateus dođe u Beograd, obično sa sobom donese i sunce, ali ovoga puta sunca nije bilo pošto se vratila za London. Čuvenu kreatorku ispratili smo na aerodromu Nikola Tesla. Ona je sa sobom nosila Louis Vuitton kofer i osmeh na licu koji je nagoveštavao sreću kako na poslovnom, tako i privatnom polju. Zašto je samo bitan moj privatan život? Srećna sam. Če da vas ispunjava neka osoba? Mogu samo da kažem, nisam zaljubljena, ali sam jako srećna. Onog dana kada ga pokažem deci, onda ću ga sigurno pokazati javnosti. Ono što je očigledno jeste da je Marijana zaljubljena, mi još nismo stigli da upoznamo izabranika, ali su ga zasigurno upoznali gosti na slavlju povodom njenog 45. rođendana koje je bilo održano u Londonu. Bilo je zaista u Londonu nekih 75 gostiju, u Beogradu sam pravila reprizu rođendana s 25 gostiju, tako da 4 dana se slavilo. Znam samo da sam jednog 14-15 hotelskih soba rezervisala za goste. Ali je bila vaša ćerka Dejana na rođendanu? U Londonu da, ali u Beogradu ne. Godine prolaze, a ona se nije promenila. Evo recepta kako da izgledate i u 45. godini kao Marijana Mateus. Mnogo vežbam, zdravo se hranim i evo, baš se radim da se vraćam za London jer tamo imam zaista redovne treninge i svako jutro već od 8 sati sam tamo na treningu. Gledali ste Scenu, doviđenje.